Aj prike da mi kažeš onako iskreno, šta bi ti učinilo srećnim sad? Pa šta znam, možda da mi tašta ima 2 zuba. Jednim da otvara pivo, a drugi da je boli. Pa dobro bre komšija, što ni sečeš ovu krušku? Poglej kakva je. Nit rađa, nit nečemu služi, ma nikakva bre. A ne mogu komšo, za nju sam sentimentalno vezan. A, stvarno? A kako to? Pa o nju mi se obesila tašta. Moram bre da uzmem pelcar da klem. Pacijent se žali psihijatru. Doktore, moj život više nema smisla. Žena me napustila. Čak mi ni tašta više ne dolazi u goste. Psihijatar ga prekine. Jeli bre, ti mene zajebavaš? Kreće tašta kući iz posete svom zetu. Sedi, zete. Nemoj da se mučiš da me ispratiš do kapije. A zet će, ma kakvo mučenje. Pa ovo je zadovoljstvo za mene. Prolazi neki čovek ulicom, pored jedne zgrade, podigne pogled i kad vidi na terasu žena s omčom oko vrata, visi, trza nogama, a pored nje muškarac, mrtav, hladan, stoji i gleda u nju. Kad će ovaj čovjek sa ulice, pa šta radiš to čoveče, vidiš da ti žena umire? A ovaj odozgore kaže, aha, pa nije mi to žena, to mi je tašta. A ovaj sa ulice će, a majku ju njenu alžilova. Ako su vam se svidjeli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još viceva.